Vladimir Tomović koristi svaku priliku da se obruši na Nenada Aleksića Ša, koji dobio novi epitet zbog skandaloznog ponašanja u Zadruzi 4. Saga gubitnika nacije, kako ga većina doživljava, postala je s vremenom telenovela bez kraja, dok se je mišljenje da je Ša luzer decenije, kako ga karakteriše Vladimir Tomović, nije promenilo. On je znao da sam ja u pravu kada sam mu govorio neke stvari o realitiju, ali nije hteo to da prizna. Mislim da je čovjek veliki gubitnik, Ša je luzer deceniji i tako će ostati. Bilo šta da uradi sada, uđe ponovo u reality ili ne, promeni se ili ne, on ostaje isti onaj Ša. Kakav je, ko je on, šta je on, svi su to vidjeli, to jasno kao dan. Neću promeniti svoje mišljenje nikada, isteko je Vlada. Ti najbolje možeš da oceniš Ivanu, kako ti se čini ona nakon razvoda i svega. Ona je jaka žena i ponaša se kao dama u svim situacijama, dostojanstveno i odvažno. Nije ona iz tog našeg realitija, zoološkog vrta. Ona je prizemna, vredna i zdrava žena. Ja sam svoje o Ivani rekao i pre. Ništa se promenilo nije, o njoj mislim sve najbolje. Ja sam javno stao na njenu stranu, čuli smo se nakon izlaska, bila je kod mene u baru, provodili smo vreme zajedno. Ivana mi nije devojka, ako na to aludirate, ja imam devojku. Mediji su spekulisali da ulazite zajedno u reality. Ja ne ulazim sigurno, to mogu da vam kažem. S nekim s kim ste na sudu ne možete da se dogovorite za dalju saradnju. Da li ulazi Ivana, ne znam, ali ako odluči da uđe, to je njena stvar, podržao bih i u tom slučaju. Gde sam ja stao, neka ona nastavi, ali se iskreno nadam da neće. Ivana se nije nikad oglašavala, ali u njenoj posljednjoj objavi te spominje. Video sam to, sve je lepo rekla, to dovoljno govori o našem odnosu. Niti se ja svetim nekome preko nje, niti njoj trebam ja da bi se svetila, svašta. Neću da komentarišem to, vreme će pokazati sve. Tvoj ljuti rival Mecur ulazi u novu sezonu Zadruge, pričao je o tebi. Nisam ispratio ništa, pa ne mogu da komentarišem. Šta god da je rekao, može me vidjeti kad god poželi. Ako me baš traži neko od zadrugara, zna gde me može naći uvek i u svako doba, ja se nikoga ne bojim. Produkcija najavljuje nikada žešći reality, kako će se ko izdvojiti. Skandal će nastaviti ovi što su skandalozno i završili, Maja, Janjoš, Tara, mada treba ostaviti prostora ovim novim, oni uvijek mogu da iznenade, pa da sve ode u drugom pravcu. Mene su dugo pominjali nakon što sam izašao, nadam se da više neće, da će se ovi stari uhvatiti u koštac sa novima, da će se stvarati neke nove reality priče. Ove stare su već sve ispričane. Mnogi su česte Tomovićeve prozivke na Kenanov račun gledali kao ljubomoru, jer se spekulisalo da se Vladimiru sviđa Rijalda, što nije nikada priznao niti demantovao. Bila je ta neka igra jesmo li se poljubili ili ne. Ja Kenana nisam nikada napadao bez razloga za sve što sam mu rekao i sada stojim iza toga. Kad sahraniš nekog bitnog, valjda si tužan, a ne provodiš se po kafanama. Nebitno, mislim da bi Rijaldi trebalo da nađe nekoga jakog muškarca. To sam mislio tad i sad mislim to. Nakon brutalne tuče s Vladimirom Tomovićem, Miki Đuričić izbačen iz realitija Zadruga 4, Vladimir je tad završio savu po sekotinama i krvav. Miki se vraća u novu sezonu, a o njihovom okršaju Tomović kaže: to nije bilo muški od nas. Kažem za obojicu, jer se hladne glave najbolje razmišlja. Mi smo to rešili tada, sigurno se to ne bi ponovilo opet. Ja nemam problema sa Mikijem, možemo se sresti oči u oči nakon svega, tu ne bi bilo problema. U Zadruzi se više sresti nećemo, istakao je Vlada za Republiku.